I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Ovo je jako bitan video za DeFi braću, a i za one koji žele malo više da uđu možda u DeFi. Svako malo imamo neke nove DeFi proizvode, ceo DeFi svet je dosta nov i tu svašta uspe, ne uspe, pukne i tako dalje. Danas pričamo o GMX-u, verovatno ste čuli za GMX, trenutno je baš u velikom hajpu i želim da prođem kroz nekoliko stvari oko GMX-a. Dakle, nije ništa sponzorisano, nemam nikakvu konekciju sa njima, ali je jako bitno iz dva razloga. Prvo, staking na GMX-u je jako interesantan, jako realan i jako dobar za sada. Druga stvar, naša omiljena reč u kriptu, airdrop. Da, potencijalni airdrop koji bi trebalo da se desi na Arbitrumu, vrlo verovatno će uključivati i potencijalno neko korišćenje GMX-a ili barem bridžovanje na Arbitrum chain. Tako da, danas ćemo pričati o tome i zato iz ta dva aspekta je jako bitno da ispratite ovo. Prvo, Arbitrum je Layer 2 rešenje na ETH-u. I ako pogledate sada celokupnu sliku, ETH je na prvom mestu normalno, Tron je na drugom, najviše zbog USDT-a i nekih sajtova za kockanje, ali vidite broj protokola je samo 15, da li da ne ulazimo u to. BSC Polygon, Polygon je suštinski glavni na ETH-u i odmah posle njega je Arbitrum koji je prestigao i Avalanche i Optimism i sve ove druge. Dakle, jako je bitan i jako je veliki, dosta novca već ima zaključano tamo, a to je jako bitno, to ovde možete da vidite, preko milijardu dolara je trenutno vrednost na tom L2 lancu. Šta je takođe bitno? Pa bitno je da pogledate ovo, koliko fijeva se uzme, na primjer, preko, konkretno ovde pričam o GMX platformi. Uzme se preko 400.000 u fijevima, što je ogromno i pogotovo kada gledate, evo ga, SushiSwap koji je jako, jako popularan, ali GMX je iznad. Pazite, GMX je iznad svih ovih protokola, bukvalno su iznad njega, ono, Uniswap koji je glavni, ETH kao layer 1 lanac, BNB kao lanac, Bitcoin kao coin, znači jedino nešto što se koristi u smislu da menjaš nešto ili tako nešto na DeFi, jedino je iznad Uniswap, što je velika stvar, a uzmite u obzir da je GMX trenutno samo za AVAX i samo za Arbitrum. Tako da, kada bi recimo ubacili ETH, verovatno bi prešli i Uniswap. Tako da, kao platforma za sada ogromna. Sa druge strane, ako gledamo Arbitrum kao Layer 2, jako mali fee. Tako da, to uopšte nije loše, a pogotovo kad pogledate koliko se tu transakcija dešava. E sad, o čemu ja želim danas da pričam? Pa želim da pričam prvo o GMX-u i o Arbitrumu. GMX je menjačnica, na njoj možete longovati, shortovati, swapovati, možete zarađivati i o tome ćemo najviše pričati. Tako da je to cela jedna lepa decentralizowana stvar. Vaš novac nije na menjačnici, vaš novac je u MetaMasku. Tako da je ovaj video za one koji se već razumeju u MetaMask. Ko se ne razume u MetaMask, imate videe i bilo bi dobro da pre svega, pre sledećeg bula, morate da znate minimum osnove MetaMaska, jer će vam sigurno trebati. Ne mora MetaMask, mogu i neki drugi voliti, ali uglavnom ljudi koriste. Pošto GMX radi na AVAX-u i Arbitrumu, mi biramo Arbitrum zbog potencijalnog, jel te, airdropa i svega toga. I mi u suštini iz našeg MetaMaska moramo nekako da prebacimo novac na Arbitrum. E, sada, ono što je jako bitno je da možete vrlo lagano da dodate Arbitrum, to su bili neki novi update-i kod MetaMask-a i sad odete na bridgearbitrum.io, linkovi će za sve biti dole, naravno, dakle, odete ovde na MetaMask i on će vas sad pitati nešto, hoćemo da dodamo, mi hoćemo, inače, ako nemate Arbitrum mrežu, on će vam reći, pa čekaj, nemaš mrežu, znači, evo ja ovde vidim, mislim da na ovom računaru mi nije povezano, kažem switch to Arbitrum, ali ja nju nemam. E, sada po ovim novim pravilima, novim update-ima, može sam da vam doda, ne morate da ukucavate ništa, pa, proverimo, kažemo da, da, to je to, prebacim i mrežu i evo ja sam sad na Arbitrumu sa MetaMaskom, znači vrlo lagano, ništa posebno dodatno nisam morao da radim. E sada, ono što je ovde interesantno je, možemo da prebacimo sa ETH-a, znači ovde je from Arbitrum 1, ali ne, mi hoćemo sa mainneta, da prebacimo na Arbitrum. Ja sam to već uradio, znači vi ćete ovde ukucati, možete recimo da koristite USDC, ja sam USDC konkretno koristio, dakle evo ga USDC, recimo, evo ja imam 600 dolara, ali nebitno, neću sad ništa da prebacujem, kažemo 100 dolara,
On vam ovde kaže koliki će vam biti fi, oko 10 dolara, opično bude malo više. Ja sam sve ukupne fijeve platio negde možda 20 dolara, da se prebacimo ovamo. Mnogi od tih fijeva su fijevi samo koji se jednom plate sledeći put kad prebacujete, ne morate, ali u suštini idete move i taj proces traje negde sve ukupno 10 minuta. Pitaće vas MetaMask da potvrdite i tako dalje, to ćete potvrditi, idemo dalje. Kažem opet, neću ići klik po klik jer kažem, morate prvo da znate MetaMask. Idemo dalje. Znači, ništa opet i dalje komplikovano. Kada to uradimo, imamo mi sredstva super ekstra. Ajmo mi opet na GMX, idemo da povežemo ponovo wallet. Ovde, jel te, normalno biramo MetaMask, može sve, konektuj, bla, bla, bla. I evo nas, povezani smo. Pre svega, kada bridžujete sa ETH na Arbitrum, verovatno je to jedan od koraka koji morate da prođete da biste potencijalno dobili airdrop. Budite svesni da ako Arbitrum izbaci token, a hoće sigurno, da će on odmah imati ogroman market cap i da će biti veliki hype. Tako da potencijalni airdrop može mnogo da vredi. Biće možda posebno i klip za to, mada već imate, pratite YouTube za te stvari, nemojte da pratite Twitter, ima mnogo fejkova tamo, tako da budite oprezni, osim naloga koje naravno poznajete, više gledajte na YouTube-u neke isto tako poznate ljude koje znate. Ovde vidimo situaciju, GMX je skočio. E sad, koja je konkretno ovde moja situacija? Dakle, ja u Earn programu trenutno imam ubačeno, ja sam ubacio nekih 1000 dolara. E sad, ono sad vredi 1026 i 31% je APR. Sad, šta sve ovo znači? Sada ću vam objasniti. Dakle, ako odete na dashboard, vi suštinski kupujete GLP. Šta je GLP? GLP je pool tokena, dakle GLP sadrži sve ove tokene. Vi ubacite 1000 dolara, oni služe da se ubace, recimo, da postoji likvidnost za ETH, BTC, Chainlink, tttt. I ako svi ovi tokeni, recimo, rastu u ceni, vrednost vašeg GLP-a koji ste kupili, jel te, će naravno rasti. Zato sam ja sada ovde u plusu, ne znam koliko šta, od 20 dolara, zato što od juče ili preključe, kad god sam već ovo pustio prvi put na ovom nalogu, je to, jel te, skočilo, pa je sama vrednost mojih tokena skočila. Sad, to meni nije toliko u ovom trenutku bitno, trenutno mi je jako bitno da ovde imamo zaradu, ovu zaradu. Šta je ovde mnogo dobro? Uvek kada gledate neki yield, morate da postavite sebi pitanje where is the yield coming from? Dakle, odakle ide ova zarada? Ovde je mnogo dobro što zarada ide u ETH-u od fijeva. Znači, vi dobijate zaradu od fija na platformi. I zarada je u ETH-u, znači nije neki njihov token, bla, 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 pa sad oni štancuju tokene za džabe i to vama ide i onda svi prodaju jer nema nikakvu vrednost. Ne, ovde dobijate ETH i možete da ga klejmujete, da ga kompaundujete, da radite šta hoćete. Tako da, realna je zarada. Isto tako je onda ovaj broj dosta promenljiv, znači zavisi koliko se traduje i tako dalje i tako dalje. Tako da je zarada realna i isplaćuje se u ETH-u. Znači, vi ovde dobijete ETH, ta ETH možete ovde da menjate, možete da ga prebacite na ETH mrežu. GLP zavisi od više stvari, neće ovde ulaziti u to, postoje neke fore da u suštini kada ljudi čak i gube pare, vi zarađujete zbog GLP-a jer je tako koncipirano. I ono što je sigurno, evo danas vam kažem, a i već su počeli, mnogi će početi da kopiraju ovo, ali uvek onaj prvi koji je najbolji, koji je glavni, ostaje najjači. I zato ćete videti, na primjer, kao što je, uzmite Uniswap za primjer, Uniswap je prvi bio suštinski i da je prvi i glavni. To je jako, jako bitno u kriptu, kad budete prvi u nečemu novom što je uspešno. Tako da i ovde verujem da će takva ostati situacija. Sad, takođe, ovde možda zarađujete od GMX tokena, ako kupite GMX token, evo, probija opet 50 dolara. Dakle, možete da ga stejkujete i slično da radite sa njim. Konkretno, meni ovde najzanimljivije upravo ovo GLP stejkovanje, znači bukvalno kao da ste kupili ono neki mali indeks fond koji opet, on je oko 40% vezan za stablecoine, znači ne pomera se nešto previše, sad je 42%, bilo je 48 juče preključali, kažemo, ovi drugi tokeni
iz ove skupine su, jel te, skočili, pa je zato sad malo ta razlika. Tako da generalna cela skupina je relativno sigurna, to su stvarno dosta poznati sve tokeni, tako da s te strane da vam padne vrednost GLP-a je naravno moguće i uzmite to u obzir. To jeste naravno jedan od rizika svega ovoga. Mislim da će takođe biti jako bitno za potencijalni arbitrum airdrop da ste recimo koristili GMX, da ste možda davali likvidnost, da ste radili stvari generalno na arbitrum mreži. Možda će biti da ste imali više interakcije sa nekim platformama itd. itd. Tako da ovo sigurno će vas, ako bude taj airdrop, a bit će sigurno, sigurno će vas približiti tome. Sad, nije za svakog, ne voli svako da rizikuje, ne snalazi se svako sa Metamaskom itd. Tako da, naučite prvo Metamask i te neke stvari, pa se onda, ako vam ovo bude zanimljivo, možete da isprobate. U suštini 30% godišnje je ogromna brojka, šta god da radili. Još ako krene bull market, a vi ste kupili ovaj GLP na vreme, taj indeks vam skače, APR vam skače, show. Tako da, nije loše, ako krene tržište na dole, opet vi dalje imate APR, ovo može malo da se smanji, ali ste opet velikim delom u stable-u ovde, tako da je taj rizik nešto manji nego da ste kupili samo kripto. I sa te strane to je sasvim okej. Okay. Pogotovo opet oni koriste ovde USDC, ima naravno tu i Tethera i DAI-a, ali USDC je glavni, što je po meni opet malo sigurnije u odnosu na Tether. Tako da, drugari, to bi bilo to što tiče ovog videa. Ako vas zanima nešto detaljnije o ovome itd. itd., slobodno pitajte ili pravit ćemo drugi klip. Naravno, ostavite like, dole imate sve linkove, sve ću vam napisati otprilike šta treba. Tako da, to vam je to. Živi bili i vidimo se u sledećem klipu.